Ćao ljudovi, ja sam Alex i ovom videu sam rešila da vam predstavim proizvod sa kojim možete obojiti kosu da to bude privremeno. Inače, ko me prati od početka znaće da imam video u kojima sam objasnila kako farbati kosu sokom iz kesica ili krep papirom, ali sada vam predstavljam proizvodi koji su zaista namenjeni za to, a to su pene za dlake kose. Evo, ovo je ljubičasta. Koja je to marka? Benita. Pink. I ovo se otvorila. Zelena. Kao što vidite na meni imam zelenu, imam i pink, ali ne može se primiti ako kosa nije svetla. Inače, ove proizvode sam otkrila kod drugarice jer je njena majka koristila, a ona ima farbanu baš plavu, onako skoro belu kosu i njoj se primilo pa ovako. Ali ukoliko imate tamnu kosu, nemojte očekivati ništa, teško da se nešto primetiti. Hoće neka razlika u nijansi, ali da dobijete ni približno ovome nećete. Na internetu sam inače pretražila da li se zna nešto o ovom proizvodu, da li se polemisalo o njemu, međutim nema ništa, samo taj jedan njihov sajt. I to je to, pa sam htjela naravno to da prenesem vama jer znam da vam se sviđaju klipovi o bojanju kose. Pena je 250 dinara kod nas, a na internetu sam našla na njihovom sajtu 300 dinara. Svakako je to mala cena za ovako nešto. Šta vam još mogu reći, tu ima raznorazno upozorenja kao i uvek, kao da ne koriste ispod 16 godina. Ali ne znam, naravno to morate da pitate svoje roditelje, da se konsultujete sa njima. Ja smatram da može jer se danas deca farbaju 12-13 godina. Inače, ispira se nakon od 5 do 7 pranja, ali naravno i to zavisi, nemojte verovati ničemu što pročitate kada je tako nešto u pitanju, zato što sve zavisi od tipa kose. Pena bi trebala da se ispere nakon 10 minuta držanja na kosi. Ja sam probala kod drugarice i nisam želela odmah da isperem. Tako kada sam prvi put prala kosu, sve je otišlo, dok njenoj majci nakon 6-7 pranja. Tako da zavisi i naravno ako vam je tamnija kosa da će se mnogo brže isprati nego na svetlijoj. Evo da ponovimo, ne znam kako se vidi, da li je dobro. Zaista je prelepa nijansa, ali nije na mojoj kosi takva. I mislim da vam neću pokazivati kako se nanosi jer je stvarno jednostavno. Sve zavisi od vas gde želite. Ja nisam nekako najzadovoljnija rezultatom, zato što lepše je uvek i bolji je rezultat kada stavimo na pramen pa malo odvojimo pa na drugom pramenu, znači da se vidi i naša boja kose, da bi bio malo bolji efekat, međutim ja to stavim gde stignem, ali svakako nije loše ispalo, s tim što pink nije pink, ali naravno ima razlike. Uradila sam i šiške. Ali to se ne vidi, evo ja sada kada gledam kroz njih vidim rozikasto. Da, to vam hoću reći, znači meni je tamnija kosa, ne znam koja boja, brown ili tamno smeđa. I normalno da vidim razliku na šiškama, ali to je samo neka nijansa, ukoliko vam je dovoljno to, a ne želite neku jaku boju, možete probati, zašto da ne. Pene inače unutra izgledaju ovako i fantastično mirišu, znači strava. Sada ću vam malo ovako pokazati. Treba da se prokućka. To je ova ljubičasta boja. Samo da ne izmažem kao što znam uvek. Bolje da sklanim odmah. I koristite rukavice, nemojte kao ja. Znači, boja se pere, morate se truditi više puta odjednom i tako kasno kada perete redovno ruke, skinut će se, ali to nije to, ostaje na zanoslicama, pogotovo neko kao ja što moram stalno da prikazujem ruke dok pravim tutoriale. Inače, ima u pakovanju, ima i rukavici, ja sam pokušala i bilo mi je nezgodno, tako da ipak pokušajte rukavicama, nemojte se zezati kao ja.
I eto, to su ti proizvodi, znači stvarno sve pohvale i vole bih da ukoliko probate mi napišite u komentarima kako se vama čine. Ja ću među vremenu ispitati i nekome na svetljoj kosi, možda ću baš iz ovaj video, ali ovo sada snimam pa ne znam unapred. I to je bilo to, pokazat ću vam kasnije kako izgleda izgleda na mojim loknama. Ćao! Eto, vidite kako je ispalo. Tu je negde i moja boja kose, odnosno ofarbana, malo izbeljena u plavkasto. Ovo je pink, inače nisam zadovoljna kako je primilo, a i ne vidi se isto, uopšte se ne vidi isto, jače je uživo. Eto, to je kao pink, svakako nije loše.